Moram nešto da vam kažem. Imam neki utisak da ste vi, kad ste započinjali celu tu vašu priču, da ste počinjali iz sobstvene zabave i kad ste videli kako to ljudi prihvataju, da ste bili vi ti koji ste i najviše iznenađeni, koliko je to dobro. Jeste, da. Da li me grešite? Ne, upravo ste, da. Znači, Zeka je krenuo to da onako, da se bavi mađioničarstvom. Par nekih trikova sam naučio i onda kao, ajde, čisto zbog društva, ono, eto, zabaviš malo društva. I onda je to krenulo, jedan trik, drugi, treći trik, ono, imao sam nekih 5-6 trikova i tako sam krenuo i onda ljudima to dosadi. Kao, dobro, ajde, šta pokazuješ, jedno ti isto 100 puta, daj nešto drugo. A ono, rekviziti su skupi, to svi znamo. Da. I onda sad kupiš jedan rekvizit, pa drugi, pa sad mnogo mi je da odvojim za to. Znači, ništa ne zarađujemo toga, a samo, ono, trošim novac da bi zabavljao društvo, opet ni to nekako... Kako si njega uvuku nije. Priča? I on je video nekog mađioničara kako nešto radi, naučio neki trik, ja sam vežbao pred njim, on je sve to u principu znao. I onda sam ja nešto uvežbao pred njim da bi pokazao drugim. I onda mene iznenadio sa par nekih trikova, onda smo došli na ideje jednostavno što ne bi radili zajedno. I kako su pritom, stihovi nema našli nijedan... svoje mesto u celoj toj priči? E, to je došlo malo kasnije. Znači, obično mađioničari samo čute i gestikuliraju. Da, spontano je došlo, spremali smo jednu tačku, drugu tačku, onda za to kad smo radili u stihu, kad je došlo to, Piks je tu nešto pričao, mogli bi ovako, mogli bi onako, i onda jednostavno je iz samog tog proizvoda nekako došlo to da se to odradi u tom stihu. I onda, znači, bukvalno... Palo nam je na pamet, nešto je drugačije što drugi ne rade. Da. Znači, nešto jednostavno ko... Niko nije radio tako. Obično mađioničari ćute, što kažete, puste muziku i mi imamo tačke. Imaju ljude. Lepo, atraktivnu asistentkinju. I mi to radimo. I mi kad, recimo, treba na mačeve da stavljamo, pa nećemo nas dvojica da ležemo na mač, bolje nekog trećeg da nađemo. A ne bi legao na mač u životu. Da. Znači, veoma je opasan trik, mislim da se razumemo, stvarno je. Ono, stavimo devojku na mačeve, sklonimo jedan, samo je jedan zabijen u vrat, tako da je strašno, mislim, ono opasan trik. Nije zabijen, nego je pod vratom. Ne? Pa da, ispod vrata, naravno, ne zabijen. Sam rekao zabijen, da. Da. Okay. Tako da, eto, tako nam dolaze nam ideje same po sebi, tako je došlo i to u stihu i mi želimo da proširimo taj program naš, da napravimo još koju tačku u stihu, jer to ljudi su prihvatili fenomenalno. Nismo radili pretarano zahtevne trikove, jesu dobri, nisu nešto zahtevni, ono pretarano, znači u kom smislu da mora da se vežba mnogo, mnogo je zahtevnije recimo to što smo radili sa levitacijom i tako dalje, nego jednostavno teško je opet napraviti trik u stihu, znači tako. Sa sve trikovima. Ajde, čovjek je... pričamo već pola sata skoro o stihovima, nikako da vidimo neku tačku mađioničarsku sa stihovima, jel može? Pa može. Da li ste čuli ljudi za velike magove? Što po raznim klubovima obijaju pragove. Najluđi tandem ovoga veka... To je ludak Pixi. I još luđi Zeka. Naše se tačke sviđaju svima. Zato nas u svakoj emisiji ima. To nije sve. Još trikova bit će. Uzet ćemo sada ovo piće. U ovom triku čaša se ne dira. Treba je pustiti da sama levitira. Sada nemojte treptati i nešto izustiti. Jer najbolji trik možete propustiti. Ovo je prava magija, a nije baš tako česta. Čaša. I flaša. Zamenit će mesta. Evo zamenili smo. Ali teži deo trika sada treba znati. Tri put tukneš prstima i sve se opet vrati. Pa da. Sigurno mislite da trik nije nešto? Pokazat ćemo ponovo jer ga izvodimo vešto. Pixi će pokazati ispod cevke čašu. Zeka ispod svoje pokazat će flašu. Da ne mislite na kraju da mađioničari kenjaju? Čaša i flaša stvarno sada mesta menjaju. Posle svega se nadamo da smo se lepo družili. Ako je to tako, aplauz smo zaslužili. Naravno. Ovo je bilo sjajno.